Kao i svakog prosečnog jutra, pred dnevnih planova, obaveza i slobodnih aktivnosti, sedao sam na terasi uz vruću kafu i cigaretu, motivisano, sa blagim osmehom i energijom ulazio u novi dan. Ne razmišljajući previše, zapravo ni o čemu meni posebno važnom, preispitivao sam se kojim ću redom i šta nakon kafe. Ali u jednom trenutku, naizgled nebitnom, dim cigarete mi je privukao pažnju. Zastadoh na trenutak. Za samo sekundu, od neprimetnog postade poseban moment. I to samo zbog dima, tačnije magle koje je stvarao predamnom, prekrivajući moj pogled sa terase na zgrade, okolna brda, drvored ispred i na do malo pre lepo predivno plavo nebo. Zapitak se tada koliko je zapravo pogled svakoga od nas zamagljen. Pogled na život, ljude, svet, sve. Koliko smo na globalnom nivou kao ljudi zapravo isključeni i u kojoj meri koliko puno je ta magla uzela maha nad prirodom, čovekom, njegovom istinskom slobodom. Nad humanošću, empatijom i dobrotom. Mislim da je sloboda zapravo to i da čovek treba da se kroz život kreće nekim algoritmom koji se zasniva na tome da prvi prioritet bude upravo to, biti čovek, a potom sve ostalo, izborno naravno ko kojim putem želi da se kreće. Imati samosvest i pribranost, truditi se da duhovno i inteligentno uvek napreduje, da ne pravi greške, opasne, sitne su svakako neisključive, da pomogne, pruži ruku, a ne da gazi ili da se okrade koliko može da pomogne. Okrenuti glavu potpuno isto kao i ne pružiti ruku, a to onome koje čovek ide na savest. Savest mora biti čista, jer neće imati mira onaj ko je čovek. Najopasnije je kada grize savest. Vlada nemir, prekriva srce, mozak, dušu, sramota od samoga sebe, u ogledalu susret sa pravom kukavicom, koja je mogla, a nije, koja može najprostiju i najlakšu stvar da izvede i to bez ikakvog truda, a to je naravno da bude čovek. Svet bi bio savršeno mesto za život kao iz bajke, ukoliko jedan čovek kao pojedinac ne bi ugrožavao drugog na bilo koji način. Samo to je potrebno, ništa više. Da živimo sa empatijom. Šta je to što nas sprečava u tome? Tužno je to što gubimo sebe obraćajući pažnju na tuđe mišljenja i na to kakvi smo u očima drugih i okoline i to što previše dajemo sebe na zaista nebitne i prolazne stvari. Zar ne bi bilo lepše da svoj trag u ovome svetu i za sad koliko znamo jednom životu koji imamo ostavimo kao dobri, hrabri, časni, moralni, slobodni ljudi. Čoveku čast ne može uzeti niko osim njega samoga, a onaj ko je čovek neće izgubiti obraz i čast ukoliko drugome ne nanosi i ne misli zlo, kao što će uz to priskočiti u pomoć onome u nevolji. Zarad njega naravno, ali i zarad sebe, iz ljubavi, empatije i dobrote. Nažalost, danas toga jako puno nedostaje. Svi smo mi grešni, znamo da niko ne može i nikada neće biti savršen. Ali hajde da iz tih grešaka nešto naučimo. Hajde da se trgnemo, da živimo prirodnim bićem koje osjeća, voli, koje zna, može. Da obećamo sebi da više nema grešaka koje smo pravili, da ne smemo da okrećemo glavu na nedela, da činimo dela. Dela moramo da činimo, sa snagom, voljom, osmehom i uvek, motivisani. Magla će nestati, bit će čistog pogleda, bit će lepote, sreće i slobode. Divnog pogleda koji će nas ispuniti. Ispunit će nas mirna savest, naravno, samo ako maksimalno damo sebe za to. A nije teško, kao što rekoh svoje mišljenje, prilično je lako. Budi čovek.